E kad ona ne bi rekla za kraj, ništa se ne bi desilo. Eto ga. E, prvo... Da, ovo je sve live. Bravo, Ljubi, hvala. Kaže on. Mogu da ostavim i mir. Ne, da ti kažem nešto. Ja sam gledao neka velika muzička takmičenja i sad svi ovi stručni... Prvo, dobrodošao. Bolje vas našao. Hvala ti puno što si došao. Ne iz ideje samo što glede ovako. Evo ovako. Oči zelene, 18 miliona pregleda. Martini, 39 miliona pregleda. Bebe, 8,3. Brat, 17 miliona. Samo na noć, 16 miliona pregleda. I to je znak onoliko koliko si... 77 miliona sa Brestnicom. Nego ona ništa, ne zna ni šta je Z generacija. A dobro, ja sam sine malo stara žena. Pa ne, totalno... Ali sad ću sve da naučim. Vidim da ti okupljaš mlade muzičare, da ste napravili tu generaciju. Sve sam ja čitala, znaš, ja se obrazujem neko vi milioneri, sad možem sa parama da se... Si dobro? Kako si? E, pa evo, odlično, odlično, stvarno sam jako dobro. Da, najavljujem ovom prilikom, kada je ovo gostovanje u priliku, ovaj Music Week. Da. I sada ono što sam shvatio iz prethodnih godina, družići se sa tim organizatorima, producentima, kaže, znaš šta, ova muzika sada više je, ova koju smo malo preplasirali, je to, ne može se proda karata koliko bi trebalo, a objaviš samo listu učesnika, na primjer, na vašoj večeri, i to plane onako brzinom svetlosti. Je li to sad situacija da je to trenutno najpopularnija muzika? Pa da, jeste. To je trenutno najpopularnija muzika. Mislim, muzika se vremeno menja. Trenutno je, da kažemo, najpopularnija. I Music Week kao Music Week je dešavanje gde svi koji slušaju našu vrstu muzike, ajde kažemo našu vrstu muzike, dolaze tu. Tako da je baš jedan veliki festival. A gde je i kad je? To je na Ušću. Biće 28. 29. i 30. Konkretno ja nastupim 29. Ne maja, nego juna. Znači... Juna, krajem juna. Pitam logično, jer maj, jest. Tako, pred letnju turneju. E, nadam se da nam niko neće zameriti od tvoje publike, mi se malo šalimo, naravno da znamo. Ma ne, naravno. Naravno da znamo šta pevaš i da znamo koje su ti pesme, nego malo sad ja i ona, znaš, ona me jutros pita, a koja je to Z generacija? Ja kažem, pa kako ja ti objasnim, doći će čovjek, pa će on lepo da ti kaže koja je to generacija i od kog je to, a stvarno, ko je ta generacija? Pa onoliko koliko ja znam, to je generacija koja je odrastala uz mobilne telefone, uz internet. Ja i ne spadam toliko u tu generaciju, ja sam 96. godište, ali da kažemo 2000-to, 2005-to, do 97. ja mislim je ta generacija Z. I ona nema taj neki početak, nema zapravo taj neki kraj, ili početak, ne mogu se da setim, ali uglavnom, posle nekog perioda, odvajaju se te generacije na milenijalce, na, ne znam, generaciju X, generacija Z i tako dalje. Mi smo to iskoristili samo da nazovemo naš label u suštini. Ali u suštini promovišete mlade muzičare i neke nove pravce i neke nove... Tako je, krenuli smo tako, da. Da, kada bi razmišljao o svojoj muzici i kada razmišljaš o muzici, ja sam preslušao sve pesme i čuo sam neke i bez toga da je trebalo da budeš ovdje naš gošt, kako bi okarakterisao svoj muzički pravac? Pa konkretno svoj... Ne znam, jer Henika... I šta su se utice i na pesmu, jer su vrlo različite. I u ritmu, i u melodici, i... Stilu. Pa evo, mislim, ja se dosta ugledam na naše starije muzičare i onda gledam da samo tekstualno to bude malo, da kažem, modernije. Ako mogu to tako da kažem. Mislim, ugledam se i na Željka Joksimovića, na Miligram, na te stvari, ali opet moram da imam i neke... Ja stalno šaram što tiče te muzike, jer Heni je malo kompleksniji lik, jer ja, pored toga, što sam izvođač, ja sam i producent. To znam. I onda za ljude koje pravim muziku, gledam da to bude slušano, to bude u hajpu, da pravi neki novac, nastupe i tako dalje. Konkretno za moju muziku radim ono što mene vozi u tom trenutku i nekako eksperimentišem. Tako da ne mogu da kažem da je moja muzika jedno ili drugo, jer imam pesmu koja je Martini, koja je totalno onako klupska, a opet imam i sa Breskvicom Savu i Dunav, koja je možda malo i za starije. Ne znam da li je za starije, ali... Ima ta 77 miliona, jeste. Pa ima 95. A šta ona ima? Šta sam pravi hajp? Ona je nekako opšte narodna. Opšte narodna, da. Znači i dalje je to hajp. Bez obzira što ste vi generacija Z, neke stvari ne prolaze. Pa ne može uvek svaka pesma da prođe i mi kao generacija Z nemamo taj konkretan pravac koji mi radimo. Nego ja jednostavno kao producent i artist volim da eksperimentišem. I shvatio sam da pesme koje imaju lepe tekstove, koje nisu povezane sa trenutkom, vremenom ili nekim... Koje su univerzalne slike. Da, koje mogu se slušaju u bilo koje vreme zapravo. Najbolji prođe i ostanu zapamćene. I nekako idem u tom nekom smeru. Hoće ti kažem šta sam ja zapamtio?
Sad ovde posjećamo to, naš Breskvica nam je inače stalni član naše emisije, nju baš volimo onoliko, ali ova lepotica, ova Džejla Ramović, i do nje si stigao i ona rekla može, može. Da, ja sam to planirao sam ja to dugo. Pa da ti kažem, nisi jedini koji je planirao, ali dobro, tebi je uspelo. Meni je uspelo, planirali su mnogi, pa totalno se spontano to desilo, našli smo se na dodeli nagrada. Molim? Čemo imati tu pesmu pa ćeš onda nam kaži kako je bilo. Dajte nam strofa refren, dajte rizik. Džele Ramović, Kenny. Generacija Z. Suštini. Sad ti kažem nešto, suštinski da ti kažem, Kenny sarađiva sa Džejlom, a zatim Sava i Dunav sa Breskvicom, ili sa Breskvicom, jer je to 80 miliona, pa sa Džejlom, pa onda sa Zerom, sa Editom, sa Vojažom i sve to. I sa Reljom negde sam imala. Ja ovo imam što mi je zapisano. Sa Reljom Torinom. Balerina sa Reljom. Da, jeste. To su već neki... Čekaj, stalno su milijonski pregledi. Znaš, ljudi se trude, prave muziku, plasiraju, fokusiraju, nekako prave kombinacije da bi dobili tolike preglede. Očigledno, ljudi vole da čuju neku moju pesmu i ne znam, valjda osjećaju tu iskrenost. Jer ja stvarno volim emociju u muzici i vodim se to emocijom i ljudi tu osete. A postoje ljudi koji rade muziku konkretno zbog pregleda i rade ono što je trenutno popularno i onda u moru svih tih je jako teško biti prvi. Da. Pre nego što si počeo da se pojavljaš i da se javno pojavljaš kao Kenny, si imao neke kontakte sa muzikom? Šta je u stvari? To nam je. Pa, moj brat od tetke je svirao gitaru. Dobro. I onda sam radio obrade tuđih pesama, uglavnom Saše Kovačevića, ne znam, tako tih nekih naših hitova. I onda je to tako krenulo i onda sam shvatio da mogu sam da iskomponujem celu pesmu i onda sam tako krenuo da komponujem i onda sam u jednom trenutku se upoznao sa Reljom, Relja Torino, Relja Putniković, koji piše brutalne tekstove, on je u tom trenutku bio reper. I mi smo se zajedno odružili sa još jednim njegovim drugarom Limenim i otvorili smo studio i bili smo u fazonu daj da uzmemo neke mlade izvođače koji mogu da budu eventualno zvezde i da svi zajedno napravimo ekipu i da krenemo da radimo. I tako je nastala generacija za mene. Mislim da je pravi završetak naše emisije ova priča, pošto smo sa Vukom, sa Wall Streeta pričali jutros, da moraš da budeš, da znaš šta ćeš sa nekim svojim idejama i da negde uzmeš tu sudbinu u svoje ruke. Ono što hoću da te pitam, koliko puta nastupaš nedeljno? Pa, prošle godine sam nastupao 2 puta nedeljno. Ove godine sam teo malo da stanem, jer mi ne odgovara toliko da idem na nastupe. Mnogo me izmori nekako. Dobro. I više volim da provodim vreme iskreno u studiju, ali posle Music Weeka imat ćemo letnu turneju gde će nastupi možda biti svaki dan. Da. Moram se pripremim za to, moram malo. Samo se pripremi i psihički... Mogu da pitam još jednu generaciju? Ma ne možeš. Molite, samo još ovo kratko, ću samo mi reci, molite da razumete. I šta je sad vama važnije? Pošto vidim da su, vidim, bole, u naše vreme nije bilo ni tih YouTube-ova, ni Spotify-a, ni kako se zovu, ono zeleno. Samo trutine. To je to Spotify, da. A to je, jel da, to je Spotify, vidim se vajno, i Deezer ima i svašta, i ko zna šta ima, što ja ne znam. Apple Music. A koliko je to sad važno i šta je međutim najveće? YouTube već čao, zdravo. Šta je sad platforma prema kojoj se najviše ocenjuje uspeh jedne pesme? To su zapravo sve platforme kad se skupe zajedno, jer ranije su se prodavali CD-ovi, jel tako? I po tome se znalo koliko prodati CD-ova. A gde to vidite? Mi to vidimo po broju streamova. Danas su to streamovi i onda da kažemo sad slagaću ljude, da li je 1000 ili 10.000 streamova, jedan prodat CD zapravo. I onda se to tako gleda. Jer se muzika je digitalizovala i nemamo više opipljive kasete i CD-ove koje se prodaju, nego je to preko streaming platforma koje se plaćaju mesečno. Od tog novca se raspolaže dalje novac na izvođače. Ono što se radi u Sokoju za puštenje preko radio stanica. E, a to je drugi. To je drugi izvod prihoda. To je sad jedna kompleksna stvar. Jer muzička prava su stvarno stvar koja treba, to znaju advokati, to je malo kompleksnije. Ima više izvora tog novca od jedne zapravo, jednog fonograma. Evo da reci nam sad, pošto ona će da bude preduzimač, možda će snimiti neku pesmu. Koliko bi dovoljno bilo da se zavrti na tom spotu? Ili, koja može da bude, to me interesuje sada, kada se CD proda i kada to su bili tiraži, znaš tačno koliko se zarađuje od toga, koliko može lepo da se živi samo od prava ili od toga što se vrte pesme na Spotify-u i tako dalje? Može stvarno lepo da se živi od toga. Mislim, ako ste dobri u tome. Reci mi to u brojkama. Pa ne znam, sad ja ne mogu, nisam siguran tačno, ali ono, ne znam, od 1.000.000 pregleda na Spotify-u,
Slagaću vas, baš ne mogu da vam kažem, ali može najlaganije da se živi ako imate hit. Jer, na primjer, od Save i Dunava ja ću do kraja života zarađivati novac. Nije to kratkotrajno. Dok god se sluša ta pesma, ja ću zarađivati novac. Kao što se ranije, dokle god se prodaje taj CD... Znači, bukvalno svako od nas ko klikne da čuje tu pesmu, tebi ide to... Da, i sad se to drugačije proračunava na YouTube-u, drugačije na Spotify-u, drugačije na Deezer-u, ali... Ali nešto dobiješ. Dobijem dosta toga, da. Da, da. E, rekao sam sve koje su, i evo za kraj ovog razgovora, još jednom ponovi, Music Week, kada nastupaš? Music Week, 28. 29. 30. Juni. Ja nastupam 29. juna. Dobro, do tada ćemo mi još sa nekim tvojim kolegama da popričamo ovde. I sada hoćemo da pustimo tu pesmu koja ima 80, 90, 95 milijuna. Kad se sve skupi, ima preko 100, kad se sve streamovi. Pa malo pre ti rekao čovjek. Dobro, i sad nije bitno iz kog muzičkog žanra ide, kada je nešto opšte narodno dobro, onda nekako to bude i tako prepoznato. Sava i Dun, ali čekaj, moramo mi da snimamo nešto, Bole. Sava i Dun. Moramo da snimamo i mi, Bole, slušaj mi što ti. Pa čovjek da nam napiše. Napiše si ne neku pesmu i nama. Sava i Dunav je za vas. Pa mislim, Sava i Dunav otišlo, daj neko da niko nije otišlo. Onda bilo ko to tamo. Sad spremam i treći duet sa Breskvicom, pa će biti baš. Neka pesma za ples. Volio bih da napravim pesmu za ples. Nemoj da pležemo meni s kosme boli, daj mi nešto da pevam. Nisi je shvatio, uopšte ti ne razumeš. Ona svaku priliku hoće da iskoristi za sebe. Njoj da napišeš pesmu da ona peva. Nisi shvatio. Ne, hoću duet s tobom, nisi bez obraza. Dobro. Možemo da napravimo sledeći put. Hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala vam. Nadamo se da smo dobili jedan deo tvoje publike, jer znamo da te puno ljudi voli i puno ljudi prati ono što radi. Želimo ti uspješan nastup na Music Weeku. A sada slušamo ovaj hit koji ima 90 miliona pregleda i naša omiljena Breskvica u duetu sa Henijem. Sava i Dunav. E, vidimo si sutra. Obavezno. Nije sutra subota, nije još uvijek nedelja. Nije, pa slaba vajda, tek sreda. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.